Beskrajna je naziv druge zbirke poezije Nataše Zorić i ona zapravo prikazuje ljubav, ali onu univerzalnu ljubav. Ljubav prema svemu što je čoveku drago, sudbinu, život, dakle, kao što rekoh, onu ljubav, ali univerzalnu. Ali više o tome reći će nam autorka Nataša Zorić. Ona je gošća ovoga popodneva i ona će zapravo i promovisati zbirku, jel tako, u hotelu Crystal Light 21. februara u 19. sati. To je jako važno da naglasimo. Ali pre svega mnogo vam hvala što ste došli. Zaista veliko mi je zadovoljstvo i što evo prvo kod nas zapravo na neki način promovišete knjigu. Tako je. Hvala vama na pozivu. Hvala na ovoj lepoj najavi, Marija. Beskrajna je zapravo, baš kao što ste rekli, druga zbirka poezije. Prva je izašla 2015. godine. Ona nije promovisana prosto iz nekih spontanih razloga. Smatrala sam da i nema neke preke potrebe, ali za ovu drugu je zaista postojala želja da je i ispromovišemo. I baš kao što ste rekli, 21. utorak u hotelu Crystal Light, u njihovoj sali, u mojoj organizaciji i u organizaciji tog hotela bit će promocija ove moje druge knjige. Sad to ću prepustiti naravno vama da kažete, ali ja sam razumela dakle, da je to univerzalna ljubav, ali ljubav i roditeljska ljubav, ne samo partnerska ljubav, ljubav prema životu, ako tako možemo da kažemo, i verujem da je inspiracija bilo svuda. Tako je. Knjiga je posvećena mojim sinovima, Alekseju i Andreju. Na koricama ove knjige nalazi se takođe fotografija meni mnogo drage osobe. Devojka se zove Danica i ona ima posebnu moju naklonost. Za malo pa koliko i moji sinovi. To će sigurno u nekom budućem periodu da bude izjednačeno. Naime, zbirka poezije govori o životu. Tu je ljubav prema životu, ljubav prema nekim dragim ljudima, ljubav prema svemu što nas okružuje. Inspiracija je bila na pretek. Dakle, bukvalno sve što pogledate, u tome možete naći inspiraciju ako o tome što gledate i razmišljate. Zbirka ima 74 pesme. Posvećene su meni dragim osobama, kao što sam i rekla, čak i nekim osobama koje više nisu sa nama. Zapravo jesu, ali fizički više nisu prisutne u ovozemaljskom svetu, nažalost. Pesama ima i o mom zavičaju, o mestu odakle zapravo dolazim, gde sam odrastala i gde je zapravo sve počelo. Da, pominje se Arilje, pominje se zapravo i vaše rodno mesto i odrastanje i ceo nekako. Moje rodno mesto je, ja s ponosom uvek to govorim, selo Brekovo u opštini Arilje i u tom Brekovu je sve i počelo. Zapravo ideja da počnem da pišem je potekla još dok sam bila devojčica, jer u selu je osnovano udruženje koje se zove Prvozrno suncokret. I osnovano je 6 godina pre mog rođenja, a ako smem da kažem, traje više od pola veka. I naravno, u samom udruženju su ljudi iz mog mesta, ljudi iz zavičaja i Zavičajno društvo Ariljaca u Beogradu će ubrzo i promovisati zbornik radova. To su rukoveti zavičaja. Ja sam donela 10. primerak. On izlazi svake 5. godine. Da, on izlazi svake 5. godine i zapravo tu su pesme svih nas, dakle, koji smo članovi udruženja Prvozrno suncokret. Ono što je zanimljivo, ja sam pre jedno pola godine otprilike, možda malo više, postala član udruženja književnika Čegar iz Niša, jer sam ja, boga mi, dobrih 25 godina Nišlika. Odomaćila sam se već, jel tako? Tako je. I naravno, ljudi iz udruženja su mi dali punu podršku. Ljudi koji pišu, koji stvaraju, kao i ja, i koji su moji prijatelji, dali su mi punu podršku kada je zapravo došla ta ideja da i ova zbirka dobije eto, tu neku svoju formu i da zaživi. Meni je jako drago, zaista. Kao što ste rekli na početku, dakle, to su drage osobe. Evo, krećemo od Danice, zatim roditeljska. Tako je. Pesma i sinovima, baš kao što ste rekli, dakle, vama najdraže osobe. Rekli ste, inspiracije ima svuda, a vi obavljate i
posao u policijskoj upravi u Nišu. Verujem da i tu čak ima, da tu ima inspiracija. Tako, bilo je inspiracija. Ja sam recimo u ovoj prvoj zbirci, bilo je pesama koje su posvećene nezbrinutoj deci. Naravno, inspiraciju su doprinele i životi mojih kolega i koleginica. Inspiraciji su doprinele i poslovi koje mi radimo, kako god se oni tumačili. Lepota je u tom pozivu, jer mi smo oni koji pomažemo ljudima. Apsolutno. Divno je što se sve to obuhvatili u ovoj knjizi. Evo, zanimljiv naslov, Natašini labudovi. Natašini... Ja sam sada onako lepo. Samo listam i vidim tako lepo su pribučeni. Tek naslov izašao. Natašini labudovi. Inspiraciju sam pronašla u jednoj umetničkoj slici koju je radila moja prijateljica Nataša Vasiljević. Dakle, njena slika umetnička. Ona radi uljanim i akrilnim bojama i slika je na mene ostavila utisak. Pored te, ona je uradila jednu zelenu ženu i ja sam je već naručila. To sam zapravo htela i da vas pitam. Vi se u slobodno vreme bavite i slikarstvom. Da, iz hobija. Tako da, iz hobija. Eto, nekako ste u sferi umetnosti... Sve je spojivo kada želite i kada hoćete. Apsolutno. I šta najviše privlači pažnju zapravo kada je reč o slikarstvu, kada je reč o knjizi, o prozi, o poeziji? Da li opet se to razlikuje na neki način? Ili možete jednostavno sve da prenesete i kroz pesmu i kroz sliku? Pa ja mislim da bih mogla da uparim te dve stvari, jer neretko je da recimo u nečijoj fotografiji, u nečijoj slici pronađem inspiraciju i da o tome mogu da pišem. Naravno, ne postoji inspiracija non-stop. Postoje trenuci tuge, pa dođe ta neka inspiracija, dođu neki životni trenuci, pa onda oni postanu pesma ili, recimo, neću da najavljujem, ali pišem ja i prozu, s tim što je poeziju nekako mnogo lakše napisati. U mojoj poeziji nema mnogo rime i to nisu standardne, da kažem, klasične pesme u koje ćete vi... da možete čak i da je otpevate, ali prosto životne su i one mogu da jednostavno posluže nekome, da se pronađe, ako sam ja u pesmi opisala neki za mene možda lep trenutak, možda nekome drugome to ne zvuči tako, jer je malo specifičan i način izražavanja i oslikavanja onoga što ja vidim i kako ja zapravo vidim u životu. Koliko vremena treba zapravo? Evo, za jednu ovakvu zbirku poezije, možda jednostavno ima dana kada napišete i više pesama, ima dana kada napišete jednu ili nema pravila? Nema pravila. Prva zbirka pesama, recimo, tu su pretučene pesme koje sam čak pisala i kao gimnazijalka. U ovoj već beskrajnoj su pesme koje su nastale u poslednje dve godine, otprilike, ali je, naravno, rađena je selekcija pesama. Nije sve ono što sam napisala ušlo u zbirku. I svakako se tu napravi neki odabir. Nema nekog posebnog reda. To će oni koji budu došli na promociju, oni koji budu imali prilike da pročitaju te pesme, videće da nema nekog pravila, nisu one selektovane sad koje su zavičajne, koje su posvećene deci, koje su posvećene uopšte ljubavima, koje su posvećene onome što nas okružuje, to je naravno priroda. Nađem ja inspiraciju u svemu. I opet ponavljam, nekako su specifične. Svako ko čita može da stvori sobstveni doživljaj. Dakle, ne mora da znači, evo ga, April u Arilju. Da, upravo. Da. I sad nekome će April u Arilju biti možda malo i čudan, ali meni nešto znači. Da, imala sam ja i April u Beogradu. Pisala sam i o njima u ovoj prvoj. Crveno pa crno. Divno, zaista svaki naslov, evo sada da ja ne navodim svaki, ali zaista predlog je da dođu svi zapravo 21. februara, je li tako, u 19. sati u hotel Crystal Light. I mogu svi da dođu, to je jako važno. Mogu da dođu. Dakle, neka dođu čak i oni koji su samo radoznali. Ima i takvih, je li da? Ima. I svakako su tu i članovi udruženja koji pomažu. Verovatno iskustvo i razmena iskustava sa njima je jako važno. Udruženje je zapravo skup divnih ljudi. Dakle, tamo su ljudi različitih zanimanja, tamo su ljudi koji su u penziji, koji su se bavili nekim sasvim drugačijim zanimanjima od ovog mog i oni su neverovatna podrška. Apsolutno. Moram da kažem da tu prednjače Buba, Miša i dve Vesne.
A oni zapravo znaju, verovatno oni i zašto. Oni znaju. Mislim, ja ih pozdravljam sve ovom prilikom. Pozdravljam celo udruženje, ovo Niško, pozdravljam i ovo moje Zavičajno. Ali ne mogu da izdvajam ja sad ljude, ali ovi su mi zapravo dali nekako i motivaciju i dali su mi tu punu podršku. Naravno, podrška postoji i u mojoj porodici. Da nije njih, ne bi posveta ovako ni bila, naravno, jer oni su zapravo moje najveće bogatstvo, ta dvojica. Absolutno. Imamo gledaoca na vezi, ja mislim. Dobar dan. Da li se čujemo? Alo. Halo, dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan, Maro. Pozdravljam tebe i gošću. Poštovanje, kako ste? Dobro, hvala Bogu. Gošću, pozdravim one tamo kod mog prijatelja Bakrača. Nisu Bakrača. Tako je. Kako... Udruženje Čegar. Hoćete li vi doći na promociju? U svakom slučaju pratim, znači 21. Tako je, 19 sati. Tako je, hotel Klist. Kristal, je li tako? Jeste. Tako. Drago mi je, evo, želim svu sreću i samo napred. Hvala. A vama, kao voditeljki, puno uspeha u radu. Hvala vam najlepše, zaista divni ste. Eto, očekujemo vas 21. februara, tada ćemo moći malo više da razgovaramo zapravo i da čujemo po koju pesmu. U svakom slučaju, srećan rad i vidimo se. Hvala najlepše, prijatno. Eto, zaista lepo, da. I eto, još jednom smo zapravo pozvali ljude da dođu. Ja ću prva doći. Biće mi drago, biće mi čast. Hoćete neku pesmu da pročitate, neku koja vam je posebno draga pred kraj? Može. Vanja, hoćete vi po vašem odabiru? Ne, vi ćete da otvorite, ja ću da pročitam. A mogu onako slučajno? Kao slučajno. Eto. Mislim da je sudbina tako htela. Hoćemo da čitamo April u Arilju ili ovu drugu? Ajmo April u Arilju. Ja bih April u Arilju. April u Arilju. Kako sam volela aprile i njima sam hranila srce. Godine su se izgubile, a oblaci pokrili sunce. Samo je jedan april pravi. Ariljska noć i mladost. Svaki drugi nek se zaboravi. Nijedan više ne donese radost. Sve je posle tih dana bilo prevara, farsa i laž. Ostala sam nasmejana čak i kad je sve izgubilo draž. Nema smisla da bez krila letim i prosim za ljubav i trun. Nije bilo sem tog aprila, Arilje moje, život mi je prepun. Aprilska šala, ne, nije bila, bez trunke osjećaja i pameti, u moje ruke tri papira se svila prohtevnog moćnika poput aveti. Arilje moje, april je opet. Čuvaj mi reku i nad njom most. Naučila sam kakav je svet. Kako je kad je jadan i prost. April je jedan specifičan mesec. Jeste, ja ga posebno volim. Tako je. Hvala vam najlepše, zaista. Eto, mislim da imate dovoljno razloga da dođete 21. februara u 19 sati. Promocija zbirke poezije Beskrajna, Nataše Zorić, počinje u 19 sati u hotelu Crystal Light. Hvala još jednom, zaista. Hvala, Marija.